I ove godine u tom, da kažem, stilu kao i prošle godine, u želji da sačuvamo zaborava i pesmo, a i sve one ljudi koji su učestvovali i koji su izginuli i ostavili svoje kosti preko Albanije i ona Golgota preko Albanije na Solunskom frontu i da se sad malo da napravim digresiju i Cerska bitka i Kolubarska bitka. Stvarno, herojski jedan podvig, ceo svet se divio onim našim ljudima, pa zaslužili su posle 100 godina da ih oživimo i da ih ispoštujemo, ako ništa drugo, bar eto, jednim tako skromnim programom, jer stvarno, kad čitam i one romane i priče i one dnevnike koji su izašli na svetlost dana, stvarno se divim odakle ta snaga njima. Jedan čovek mlad u časopisu Momčilovac kaže ovako, šta ih je držalo? Kaže, kralj Petar je bio veličina za njih, kako su ga zvali i voleli i poštovali, kaže, za kralja i otadžbinu u ime Boga. Znači, to je njih nosilo celim tim putem, i gladni, bosi, neodeveni. Zima je bila strašna preko Albanije. Šta su sve doživljavali i sa kojim entuzijazmom su došli na krv i onda oporavili su se tamo. Kaže, oni tamo ništa nisu radili, nego su samo nastojali da se okrepe i kaže, zadivljujuće kako su oni došli i da se vrate u domovinu, u otadžbinu, i da, mislim, sa ponosom i svi ti ljudi koji su ostali, koji su živeli i u Pirotu koja sam sretala. Ja kažem, ja sam se divila kad ih sretnem. Za mene su to ljudi dostojni poštovanja. Nosili su uvek neki orden ovde, ako ljudi za poštovanje. Ta pesme koje sve kazuju, to je pesma Tamo daleko, jer stvarno Balkanac otišao tamo daleko, koji nikada možda iz svog mesta nije otišao, ne samo Piroćanac, nego svi ostali. Ali opet ih je ta pesma održala. Pesma Tamo daleko sve kazuje. Bespotrebno je da sad ponavljam reči, a reči su bolne i teške. Onda ovo je Srbija i pesma Kreće se lađa francuska. To ćemo da pevamo, jer svaka pesma za sebe sve kazuje. Sve tu rečeno i sve ostalo da nije suvišno, ali dovoljno kazuje. Boga mi, svi ovi ljudi koji su pisali, naši sugrađani, Duško Panić, ja izuzetno cenim Nikolu Ćirića, koji je veoma lepo skupio dok su ovi naši Solunci bili živi, veoma lepe reportaže napisao, bolne, teške, istinite. I divim se, stvarno sa ponosom se divim i ponosna sam što su sastavni deo ovog našeg grada bili.